Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije u oči meča Helsinki Crvena zvezda ovde u Helsinkiju. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milović. I pre nego što pređemo na vaše pitanje, zamolit ću ga da iznese očekivanja pred ovu utakmicu. Izvolite. Hvala Miljane. Pa evo ono što bi se reklo, kao prvo da vas pozdravim. Došli smo da odigramo sigurno jednu utakmicu, ne razmišljajući na ovu prvu što smo igrali, sigurno ćemo, tako smo se i pripremili, tako ćemo i da razmišljamo. Rekao sam još i u Beogradu da je samo prvo poluvreme i prvih 90 minuta, drugih 90 minuta i ovde u Helsinki. U svakom slučaju treba da pohvalim ekipu Helsinkija, ekipu sa velikom tradicijom u finskom futbolu, ekipa koja je trofejna, šampion svoje zemlje i videli ste uopšte u Beogradu da se predstavila na najbolji mogući način iz odloga što je jedna ekipa koja ima talenat, koja ima brzinu, koja zna šta hoće na terenu i u svakom slučaju neće nam sigurno biti lako. Mi smo se pripremali svih ovih dana za ovakvu utakmicu, ništa nešto posebno nego što smo se pripremali za sve ove ostale utakmice. Rekli smo da ćemo pristupiti ovoj utakmici kao jednostavno da je jedna utakmica i da nismo igrali utakmicu u Beogradu. Sigurno ovaj rezultat koji imamo iz Beograda apsolutno smo potisnuli i ne razmišljamo o tome. Razmišljamo da je i igraćemo kao da je jedna utakmica, tako da sigurno i Helsinki jedna ekipa koja je sigurno i očekujemo možda malo i drugačije nego što je bilo u Beogradu, tako da se nadam da ćemo da odigramo jednu dobru utakmicu protiv jednog jako dobro protivnika. U to sam ubeđen da Helsinki nije taj pravi Helsinki koji je bio u Beogradu, sigurno oni su imali svoj neki cilj i neki plan utakmice. Sigurno da je uvek je drugačije kada ekipa igra pred svojom publikom i sigurno ćemo da i mi očekujemo takođe da će verovatno stadion biti ispunjen do poslednjeg mesta, tako da u svakom slučaju, kažem, jedna talentovana ekipa sa dosta i iskusnih i mladih igrača, jedan stil koji jednostavno tako gaje, stil koji igri od prvog 90. minuta daju svoj maksimum, tako da iz tog razloga negde očekujem da će sigurno biti drugačija utakmica, a na kraju krajeva svaki put je drugačija utakmica nego prethodna. Da, ne možete vi svaki put, malo je to pitanje kad kažete da će uvek da se pita jedna ekipa. Mislim da su dva protivnika, sigurno je onaj koja je, ona pita se uvek ekipa koja nametne svoj ritam i tako dalje. Narekao sam da ćemo mi probati da odigramo utakmicu kao što smo igrali sve ove utakmice do sada, bez toga da razmišljamo o bilo kakvom rezultatu koji smo doneli ovde u Helsinki. Mislim da je to bi bilo i pogubno, apsolutno, tako da mislim da ćemo i mi, kažem, drugačije, zavisnosti se i od protivnika, tako da vidjet ćemo kako će to sve sad izgledati. Pa znate kako, sigurno imao je mali problem, za sada se kako treba, vidjet ćemo i do sutrašnje utakmice, ako me budete pitali o sastavu još. Kao i po običaju, ima dosta vremena do te utakmice, vidjet ćemo. Tako da imamo još današnji trening, pa ćemo da vidimo. Pa dobro, ja mislim da me znate i nego kao čoveka ja se ne opuštam i nikad nisam opušten, tako da jednostavno u svakom slučaju niti to dozvoljamo ovim igračima, tako da sigurno bi to bilo apsolutno pogubno, kao što ste rekli. Jednostavno mislim da sam i na početku mog izlaganja rekao da jednostavno neće nas interesovati rezultat iz prve utakmice, a ovo će za nas biti kao utakmica, kao jedna jedina utakmica koju igramo. A rekao sam da još, ne znam, tim jednostavno ima još puno vremena, vidjet ćete sutra. Pa dobro, nemam ja tu nešto šta posebno te komentarišem, sigurno jedan teren, izaći ćemo danas da se prilagodimo terenu i u svakom slučaju tako nam je, kako nam je,
jednostavno treba što pre, danas ćemo da vidimo i na treningu i mislim da se treba da se brzo, da ćemo se adaptirati vrlo brzo na teren. Svakako igranje na sintetičkoj podlozi i na pravoj prirodnoj travi sigurno da nije isto, ali jednostavno takve su propozicije, tako da ono što treba da uradimo je da se vrlo brzo adaptiramo na postojeću podlogu.